Završne večeri džez festivala Valjevske publike je više nego prethodnih večeri, kao što možete i da vidite iza mene, jer će nastupiti tradicionalno Big Band RTS-a, zatim Eldad Tarmu Jazz Ensemble iz Amerike, pijanistkinja Neiša iz Slovenije i za kraj sve će biti u znaku salse, nastupaju Salsa i Punto, kubansko-beogradski band. Amerika nema ni za šta razumevanja i ne želi da odvaja sredstva za bilo kakvu granu umetnosti koja ne donosi odmah profit. Zvuči ironično pošto džez i potiče iz Amerike, međutim to je jednostavno grana umetnosti koja kao neprofitabilna nije interesantna. I nam je žao što nismo ni malo duži nastupišni, pošto je protokol programa takav da se ima 45 minuta. Nadam se da ćemo drugi put duže da odradimo koncert i da sviramo i na bis. Ono samo još jednu stvar da pitamo, kad je reč o beogradskim festivalima, oni ne daju baš tako podršku mladim muzičarima za razliku od Valjevskog. Zbog čega je to tako i da li će se neki koncept promeniti tih festivala u budućnosti? Pa sve su to stvari, mislim, trenutne situacije i verovatno to je neki kompleks i nedavanje šanse mladim ljudima, smatrajući da stare ljudi imaju neki svoj rating i da su korisniji, verovatno je pitanje novca i priliva sredstava. Međutim, imaju i također mladi talentovi muzičara koji bi isto mogli da donesu pare festivalu, mislim, zahvaljujući svom dolasku i verovatno, a to jedino radi Valjevski džez festival koji daje šansu mladima i to je velika stvar. Ono što sam primetio kao jednu tendenciju organizatora i glavnog direktora džez festivala Jovan Miljokovića jeste da svake godine da nešto staro, nešto poznato valjevskoj publici i da onda uvek uvede i predstavi nešto novo. Ima tu i nekoliko programskih koncepcija koje mi se jako dopadaju i on se uvek trudi da mladim muzičarima da šansu da uvek neki naši mladi muzičari koji su na studijom u inostranstvu dođu i pokažu to što su naučili te godine ili tih proteklih nekoliko godina. Mislim da je to jako lepo, jako zdravo i jako bitno za našu sredinu. Najveći problem je da nemamo neke akademije, znaš. Ima srednja stopnja i onda ljudi ide svi igrati s Klagenfurt ili tako ne, ampak ima feste, jazz cerkno, jazz inti, Lent festival, puno takih etno slash world music, jazz, pop, pisanih festivala in tamo se ljudje sretijo. Nije pa tak, da bi rekel, znaš, tako kako okraj oceana. Vrlo dobri muzičari igraju u klubove za male pare i znači, treba iti overseas, oni dođu u Europu i tako da mi še vedno bolj respektamo šta je iz tujine ko pa naše, vedno je tak, ne. Ja još nisam čuo do sad. A verovatno, pošto se sad završava, neće biti za Amerike. Znači sve je bilo u redu? Sve je u redu, kao i svake godine. Aunque ya has muerto todas mis ilusiones, en vez de maldecirte con gusto y polvo, en mis sueños de polvo, en mis sueños de polvo, de bendiciones.